Dobar dan, ja sam nestranački narodni poslanik profesor dr. Miladin Ševarlić. U prethodna dva dana pokušao sam 4 puta da skrenem pažnju Narodnoj skupštini Republike Srbije da u 2018. godini koja se obeležava 100 godina od završetka Prvog svetskog rata i pobede srpske vojske zajedno sa savezničkim armijama, u kome je Kraljevina Srbija izgubila 1.250.000 žrtava, bi trebalo da Narodna skupština na dostojanstven način obeleži taj jubilej. Nažalost, osim jedne izložbe slika, odnosno dve, uključujući prvu izložbu slike čiju reprodukciju na tekstilu, na platnu, upravo držimo ovde i koja je specijalno urađena za današnji događaj, akademskog slikara Miroslava Radovića iz Beograda, nisam dobio reč. Iskoristio sam jučerašnji dan kada sam imao predloge za dopunu dnevnog reda, i u okviru predloga za dopunu dve tačke dnevnog reda obrazložio predsedavajućem, potpredsedniku Narodne skupštine, profesoru Marinkoviću, šta želim, ostao je bez odgovora. Danas sam došao na sednicu Narodne skupštine i uneo sam ovu reprodukciju Plave grobnice. Svi znamo šta je Plava grobnica. Još nisam se ni raspremio, nisam ni stavio poslaničku karticu u poslaničku jedinicu. Predsednica Narodne skupštine me je skrenula pažnju da sklonim ovu sliku. Ja sam je pitao na osnovu kog člana poslovnika je zabranjeno uneti ovu sliku. Nastala je rasprava. Iza toga je pozvala obezbeđenje. Obezbeđenje je došlo. Bili su izuzetno korektni. Zamolili su me da iznesem sliku. Rekao sam da ću izneti, ali kad obrazložim zašto sam je uneo. Na to je predsednica prekinula zasedanje Narodne skupštine i na moje iznenađenje, a verujem iznenađenje svih poslanika, napustila mesto predsedavajućeg i došla do moje poslaničke jedinice i pokušala da fizički otme ovu sliku iz mojih ruku. Da ne bih izazivao incidentnu situaciju, jer to ne priliči jednom profesoru univerziteta, pogotovo ne profesoru Beogradskog univerziteta, ja sam sa ovom slikom napustio salu Narodne skupštine. Ali postavljam pitanje. Zašto u Narodnoj skupštini u 2018. godini nije održana ni jedna svečana sednica povodom jubileja 100 godina od pobede u Prvom svetskom ratu? Zašto na dostojanstven način, osim prve izložbe originala ove umetničke slike i druge izložbe 20-30 crno-belih fotografija iz Prvog svetskog rata, koja je bila nedavno u ovom holu, nijedan drugi događaj nije bio organizovan u povodu Prvog svetskog rata. Ja sam bio gotovo u većini zemalja Evropske unije, imam kolege iz brojnih zemalja Evropske unije, bio sam i mentor doktorantu iz Evropske unije, bio sam i predsednik komisije za izbor redovnog profesora u zemlji Evropske unije, odnosno izvestilac na njihovom senatu. I vrlo dobro znam šta je Evropska unija. Ja nisam šovinista, držao sam nastavu istovremeno i u Beogradu, i u Čačku, i u Sarajevu, i Mostaru, i Osijeku, i Vinkovcima, dakle na 6 visokoškolskih institucija u 3 sadašnje države, a potom još 15. godina i na Vojnoj akademiji honorarno, pored matičnog fakulteta. I vrlo dobro znam
šta je akademsko ponašanje i nikad ga nisam prekršio. Ali da u Narodnoj skupštini Srbije ne može da se oda počast za 1.250.000 žrtava Kraljevine Srbije u toku Prvog svetskog rata, smatram da je to nedopustivo. Ko se stidi pobede u Prvom svetskom ratu? I zar zaista toliko moramo da saginjemo glavu pred onima koji su bili okupatori za vreme Prvog svetskog rata? Ja ne želim da izazivam nikakve incidente, ali želim da se srpske žrtve i građana Kraljevine Srbije dostojno odužimo. Čega se mi to stidimo? Odbrane zemlje ili izdaje zemlje? Da li imate pitanja? Hvala.